Možda imam dobre trebušnjake. Izdržaj. To je užasno. Sada sam stvarno pao. To je opasno. 3, 2, 1, 0. Ti si na kanalu Nikoli i prijatelji. Danas ćemo imati gimnastički video, ali ne obične elemente, već istezanje. Proverimo moju rastegljivost. Kakva je ona sada? Moju rastegljivost? I njegovu rastegljivost. A ako ispod ovog videa skupimo 20.000 lajkova, onda ću takođe smisliti novi format gimnastičkog videa. Tako da mi se čini da možemo početi. Idemo! 2, 1, 0. Počeli smo. Nikol, ne bi trebalo da se smeješ. Ne bi trebalo da se smeješ zato što će te to zaustaviti u pobeđivanju. Žen je u principu bolestan. Žen je veoma uznemiren jer nikad nije pobedio. Bio sam veoma rastrojen u tom momentu. Da, bio je veoma rastrojen u tom momentu, a ja sam se u tom momentu smejala, iako nisam uspela da stojim na jednoj nozi. Ukratko ljudi, to je element noga na 90 stepeni napred. I taj element je za ravnotežu. Pumpa mišiće nogu koji postaju jači, jer kao da stojimo i držimo ovako nogu na 90 stepeni. Već me boli. Iako se čini da je baš lako, nije. Ljudi, samo ustanite i kod kuće probajte sa nama. To je tako teško, ne mogu to da opišem rečima. Da, usput i ja sam želeo da pokušam da učestvujem u ovim videima. Zato sam uvek okretao spinere, otvarao LOL, vrtao Beyblade, a sada ću biti učesnik ovog izazova. Usput, Nikol, predlažem ti da to uradiš istovremeno. Istovremeno? Istovremeno. Hajde, paženje, jesi li spreman da se boriš protiv mene? Naravno, svakog dana izlazim na kraj sa takvim mališama. Zezanje. Veoma je bolno, veoma je teško i veoma bolno. Ja ne stojim ni na 90 stepeni. Nadam se da ćemo u montaži izmeniti koliko sekundi sam zapravo izdržala sa podignutom nogom. U stvari ljudi, to je veoma teško. Zapravo nije stvar u ravnoteži, već je stvar u mišićima. Osjećam baš ovde, ona je postala kao kamen. Veoma je bolno. Uzgred pogledala sam, čak i ženja pokušao da izdrži, ali nije baš uspelo, jel da? Zapravo, Nikol, izdržao sam i ja 2 sekunde, pa sam onda otišao dalje, zato što je moja noga, brate, teška kao tvoje 3 noge. Pogledaj tu mašinu. Smršaj. Kako? Ljudi, napišite u komentarima, ženja smršaj. Sve je to super i jako zabavno. Shvatili smo da je bilo jako teško. Kad sam bila mala, bila sam prava heroina. Dobro, čini mi se da možemo preći na sledeći element. 3, 2, 1, idemo. Tajmer, da li radi naš tajmer? Radi tajmer. Usput, to je Saša. Ako ga se sećate iz naših videa, on je mnogo brzo sastavljao i rastavljao kocke. Čak, sećam se, jednom je sklopio... Za 2 sekunde. Da, čak i za sekundu. Usput, kako sam čula, postao je mega popularan na TikToku i otvorio je svoju kafedženicu. Ukratko, postao je cool bloger. Ljudi, sećam se da je to bio jedan od prvih gimnastičkih izazova. Ova korpa je dosta komplikovana, zato što tamo prvo morate da uradite ne samo ovako, već i preko glave. Treba se ispraviti, to jest to ne bi trebalo da bude kao slomljena korpa, već lepa korpa sa cvetovima. Čini mi se da se ova korpa uči od prvog razreda fizičkog vaspitanja. Ja sam učio tamo inače. Čini mi se da je moguće nastaviti sa izvršavanjem ovog elementa. I tako ljudi, idemo da radimo korpicu. U principu prvo ću uzeti jednu, dobro, hvatam jednu, hvatam, izvinite, hvatam drugu. Sada, izvinjavam se, a onda se okrenem. Inače ljudi, to je tako uobičajena osnovna vežba za gimnastičare, ali u stvari ona je veoma složena. Uhvatiti noge rukama je veoma teško. Zato sam prvo počela ovako, a potom sam napravila korpicu. Nažalost, drugačije ne mogu uraditi, a sad ćemo vidjeti korpicu početničkih gimnastičara. Nikako nisam početnik, ja sam generalno profesionalac. Da li ste uopšte videli koliko izazova sam uradio? Gimnastičkih. Pomoći ću mu malo. Okreni se ovako. Da, hajde. Ne. Brate. Nepravilno si uradio, nepravilno si uhvatio. Tako je, iznutra. Ljudi, koliko je složeno. To je samo korpica. Šta nas čeka dalje? Hajde da vidimo. Ja ću ležati na toj prostirci. Nikoli, je li to žabica? Mislila sam da je žabica drugačija. Bio je to vrlo star video, gimnastika protiv žele bombona.
Postoje dve varijante. Jednostavna koreografska, tako sam pametna. Samo jednu varijantu smo i radili u koreografiji, a jednu na treningu. Tamo gde se savijam i noge su mi ovde blizu ušiju, to je samo kao gimnastika. A tamo gde ležim, to je deo koreografije. Nikol, da li je za ovaj element potrebno normalno istezanje ili je potrebno ovakvo kao naše? Ne sećam se da li sam radila ovaj element kada sam tek došla na gimnastiku, ali čini mi se da se radi samo sa dobrim istezanjem. A mi ćemo probati. Ljudi, to je tako teško, naročito sa lošim istezanjem, to je užasno. Ljudi, tamo su mi kao detetu noge bile pored ušiju, to jest skroz sam se savila. Vau! A sada koreografska žabica. Inače, druga koreografska žabica pomaže za istezanje kako bi se uradila muška špaga. Usput društvo, ako hoćete da snimim tutoriale za istezanje za vas, ja bih se isto istezala sa vama zato što nisam više tako kao profesionalna gimnastičarka. Molim vas, napišite mi u komentarima. Sigurno ću pročitati i napraviti ovaj video za vas. Jednom sam gledao jedan crtani film, ne sjećam se kako se zove i tamo je trebalo poljubiti žabu. A kad sam hodao močvarom, uzeo sam svaku žabu i poljubio je. U principu, znam kako da uradim žabicu. Koreografska žabica mi nije uspela. Probat ću da uradim gimnastičku. Devojke, kako vam se sviđa moja žabica? Jeste li ocenili? Ostavite like. Nikol, drži se Nikol. Stoj. Stani Nikol, ne padaj, molim te. Nećeš pasti. Kako ti to radiš, Nikol? To nije ritmička gimnastika, to je cela akrobatika, čini mi se. To su rakove nožice. To je bilo moguće. Rakove nožice. I tako društvo, to je špaga u stoju na rukama. U principu da, ženja uopšte ne ume da uradi stoj na laktovima. U stvari za mene je to uvek bilo manje više lako, zato što se ravnoteža uči na početku gimnastike. To je bilo neophodno. Uzgred sa špagom je na neki način još lakše, jer je moguće balansirati nogama. A ako stojiš ravno, kako se to kod nas naziva špagica, onda prosto padaš na jednu stranu. Ne znam kako će moje divno telo izdržati moje čvrste ruke, ali probat ćemo. Hajde, ti si prva. Wow. Ljudi, u stvari to je najlakše što sam uopšte danas ispunila. Pokazat ćemo vam koliko sekundi sam izdržala, ali zapravo bih mogla i više. Stajati ovako ceo dan, međutim, nije opcija. Au bre, ceo život mi je proleteo pred očima. Vau! Ako niste profesionalni gimnastičar, ne ponavljajte to kod kuće. To je opasno. Pa na posledku ćeš ti izgubiti. Zato što je takav element u stvari veoma složen. A ako čujete, ovaj spinner stvara vrlo veliki šum. Ljudi, zapravo po mom mišljenju to se naziva ugao, ne sećam se, ali to je veoma složen element, zato što ovi mišići moraju sve da drže. Već me boli, veoma mi je teško jer nisam ni nazad ni napred, to je praktično to. I mislim da donji trbušnjaci rade na ovom elementu. Trbušnjaci? Nikol, verujem da je za ovaj element potrebno izdržati 10 sekundi. Stvari ljudi, ovaj element je prilično lagan, možda zato što sam mahala i stajala ovako, a ne, idealno je ovako. Ali ipak stajala sam umesto 10 sekundi 20, možda imam dobre trbušnjake.
Uradio sam više od Nikol za 10 sekundi. Slušaj, ja mogu bolje nego ti. Da budem ozbiljan, uspeo sam skoro kao Nikol. Tako da u principu mi se čini da sam dobro ispunio. Tako da idemo dalje. Super mačka i super heroj. Imamo ovakav mostić, noga, pa kao da bi trebalo da bude ravnije, ali shvatam da je to veoma teško. Nikol, zašto onda nisi držala nogu pravo, nego samo ovako? Verovatno zato što je teško. Vidjet ćemo kako ćeš držati nogu, a potom ćemo napraviti takav socijalni eksperiment. I generalno trebalo bi da se raduješ. Ispostavilo se da ni danas ne moramo da držimo nogu pravo. Ljudi, zapravo shvatam da moja noga nije bila sasvim ravna, ali ni na tom videu nije bila ravna. Čini mi se kako bi noga bila idealno ravna, potrebna je savršena gibkost i idealno istezanje, a ja nažalost sada to ne mogu, tako da će sledeći pokušati ženja. Most, plus podignuta noga, ravno. Most sa podignutom nogom, to je samo matematika. Dobar sam sa matematikom, tako da sam još uvek spreman da isprobam element ako postoji. Dok Nikol pravi kutiju, a Saša? Kako to uopšte može biti? Kako to može biti? Kažite mi, molim vas, to je nerealno. Brate, on tek tako okreće ovu Rubikovu kocku. Kad bi vidjela moju facu. I tako ljudi, to se naziva kutija. Pa moja mama nam je upravo rekla u videu. Inače sam zaboravila, to je samo držanje rukama za pete. Meni se čini da to neću savršeno ponoviti, ali pretpostavljam da mogu rukama dohvatiti prsten na nogama. A ja sigurno neću moći, ali nadam se da vam ovaj video prolazi zabavno samo. Broji, ljudi, definitivno neću moći da uhvatim rukama pete. To je najsloženiji element koji uopšte bio u ovom izazovu. Molim vas, pre nego što napravim kutiju, napišite u komentarima ženja crash, jer nakon što je uradim, možda me nećete vidjeti u sljedećim videima. Podignite me. Kamion me je ubio ili pregazio. Podignite me. Sada sam se stvarno polomio. Pa daj ruku, molim te. Daj mi ruku. To naravno nije bila kutija, to je bio listić. Idemo. Nikol, hajde, stani. Više, stop i našem spineru. To je naš izdržaj. Izdržaj. To ćemo ispuniti zajedno. 1 minut ćemo imati na štoperici. To je najbolja muzika na svetu. Kraj izdržaja. U stvari, moj rekord je 5 minuta i 12 sekundi, ali ovaj put smo imali zadatak samo minut. Tako sam se odbranila uprkos klizavim čarapama. Ljudi, to je bio zaista cool izazov. Zagrejala sam se, prisjetila sam se toga šta je prava gimnastika. A moja kičma je stradala. I čini mi se da se ovaj video već može završiti. 3, 2, 1, 0. Ti si na kanalu Nikoli prijatelji. Hvala što ste odgledali ovaj video do kraja. Ne zaboravite da ostavite like i napišite u komentarima koji drugi video želite da vidite na našem kanalu. A mi idemo! Ćao!